Mogu ti dam pukoj ovaj, ne znam šta mu je. Ovo ti dam flash ako hoćeš u kon. Evo virtus od mene, evo virtus od mene. Hoćeš u flash. Ti draž. Ovo izvini. Peo sam. Pa ne, brate, ovo ti draž. Bio ovaj kon. Dajem flash, ja ti dam flash. Moguće da je levo kon. Da, da. Moguće da je levo kon. Ovo, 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 ovo